ratni komandant Vojske Republike Srpske i osuđeni ratni zločinac Ratko Mladić, koji se nalazi u Hagu na izdržavanju doživotne kazne zatvora zbog genocida u Srebrenici i drugih ratnih zločina, uključio se u petak telefonskim putem u jutarnji program televizije Happy, gde je razgovarao s gostima u studiju. U emisiji koju vodi Milomir Marić, gosti su bili i lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, takođe svojevremeno osuđen pred Haškim tribunalom, Mladićev sin Darko i član Ruske dume Pavel Dorohin. Uživo u programu Darko Mladić je telefonom pozvao svog oca, rekao mu da se obrati javnosti. Istog dana u Beogradu je promovisana i knjiga General Mladić, poslednja bitka, uspomene, intervju i dokumenti. Kako je došlo do toga da se na televiziji sa nacionalnom frekvencijom promoviše ratni zločinac koji se publici obratio rečima Ljubivas deda Ratko? I kako je moguće da REM u tome ne vidi ništa sporno? O tome u temi jutra govori novinarka Gordana Suša, bivša članica REM-a, i Sofija Todorović iz inicijative Mladih za ljudska prava. Dobro jutro i dobrodošli na N1 i u Novi dan. Evo, sada struka raspravlja po društvenim mrežama da li je profesionalno intervjuisati Mladića ili ne. To nije pitanje. Profesionalno je intervjuisati bilo koga za koga smatrate da imate šta da ga pitate i da on ima šta da vam odgovori. Šta je ovde sporno? Pa, sporno je, ako mogu ja da kažem... Samo napred. Sporno je, naravno, što se nacionalne frekvencije jedne televizije koriste kao sigurna kuća za haške osuđenike. Pazite, oni koji su izdržali kaznu imaju sva ljudska prava i legalno je njihovo pojavljivanje u javnom životu, samo da se nepravda i ne preinačuju istinu zbog koje su osuđene. Ali mi imamo slučaj kada je Šljivančanin nedavno pozivao na rat i rekao da Srbija mora da se spremi za novi rat. Znači, čitava ova priča, promocija haških osuđenika je u stvari od njih pretvorila celebrity ličnosti. E sad, naravno da novinar ima pravo da istražuje, ali evo, vi ste čuli pogubnu isto tako izjavu ove potparolke suda u Hagu, koja je rekla, evo, mi sad ispitujemo kodeks, da li ga je on prekršio time što se uključio u program, a ide usto priča kako, eto, on nije znao da se uključuje uživo u program, jer je to bilo redovno vreme kada on komunicira sa svojom porodicom. Tako da mislim da tu ima dve vrste zloupotrebe. Prva, kad je reč o REM-u, REM je dužan članom 30 zakona o elektronskim medijima, dakle da poštuje sve odluke sudova, znači krivičnih sudova, prekršajnih i bilo čega. Mi smo videli da čak u našem zakonodavstvu ni poslanik ne može da bude koji je osuđivan više od 6 meseci, a mi imamo poslanika Šešelja koji sedi u parlamentu. Prema tome, REM je imao razloga da reaguje, znači i ne treba da šalje svoje gledaoce da idu u crkvu, kako kaže članica Saveta REM-a, neka ona ide u crkvu i razmišlja da li dobro spava, imajući pre svega u vidu šta je normalnoj osobi ključna asocijacija za ratni zločin. Koncentracioni logori, ubistva, silovanja, progoni, znači nešto što je najgroznije što može da se desi. Pa zar to nije gnusno? Zar normalan čovek nikad ne razmišlja i o tome? Ne, ovde se radi da se državnim projektom i proglašavanjem tih ljudi u celebrity ličnosti pravda ono što je urađeno u prošlosti i u ratnoj prošlosti, i time se pravda i biografija onih lidera koji su sada na vlasti, koji su u takvoj ružnoj i gnusnoj prošlosti učestvovali. A zašto kažete državni projekat? Dakle, evo, na ovom konkretnom slučaju... Pa čekajte, ministarstvo odbrane izda knjigu Pavkovića. Pa dakle, mi možemo da pričamo o Šljivančaninu sada koji je odslužio, pazite, odslužio svoju kaznu. On legalno ima sva prava kao i svi ostali građani. Ali tu se postavlja moralno pitanje. Ja vas pitam, koliko građana Srbije uopšte, a naročito mladih, znaju šta se desilo u Ovčari za koju je on osuđen? Koliko, pa evo, imate istraživanje, izvinjam se, ja bih htjela da i vi govorite, pošto ste mi vi nada, vi ste ta inicijativa mladih koja to dobro zna,
Znači, istraživanje Demostata je pokazalo da 2/3, znači 70% ispitanika, to je relevantno, preko 1000 ispitanika, nemaju pojma šta se dešavalo. Ne znaju da je Sarajevo 4 godine bilo pod opsadom. Ne znaju da je bilo uopšte Srebrenice. Imaju neki 12% načulo je da je tamo bilo zločina protiv Srba. Znači, onaj ko ne zna da je Sarajevo 4 godine bilo pod opsadom, onda ne zna ni zašto je Karadžić osuđen za ratne zločine i onda ne znaju koliko je civila u tom opsadnom Sarajevu stradalo. I uzgled, pazite, Srbija je jedina zemlja u regionu koja ne priznaje prava civilnim žrtvama rata. Aha. Samo onima koji su u uniformi. Znači, to su neke stvari koje ova država namerno i svesno gura pod tepih. Gordana, pardon, Sofija, ali vi vidite to kao namerno i svesno guranje pod tepih? Dakle, šta vi kažete sa pozicije nekoga ko dolazi ispred inicijative mladih? Ovo što je Gordana sada rekla, da veliki procenat mladih uopšte ne zna da je bila Srebrenica, šta se desilo u Ovčari. Evo isto sada ako gledate komentare na ovo što se desilo, dakle ovo telefonsko uključenje Ratka Mladića u program jedne televizije, dakle tu komentari idu o to da to nije dokazano, da je on, dakle, da budemo jasni, on je osuđen za genocid u Srebrenici i ostale ratne zločine i, dakle, on je na doživotni zatvor. Tako je. Dakle, zašto ne znamo? Kako je moguće da ne znamo šta se desilo u Ovčari, šta se desilo u Srebrenici? Ja ću da se trudim da budem što kraće i da zapravo to kažem negde iz iskustva, iz rada u samoj inicijativi za ljudska prava koja se zapravo i bavi obrazovanjem mladih o prošlosti kroz različite forme programa razmene, kroz posjećivanje mesta na kojima su stvari dogodile. I kroz svoje negde lično iskustvo kao neko ko je prošao kroz obrazovni sistem Srbije i osnovni i srednjoškolski, kasnije kroz Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu, prirodno je da ne znamo. Najlogičnija stvar na svetu je da ne znamo. A imamo pravo da budemo informisani i imamo pravo da znamo. Naš obrazovni sistem nama ne nudi informacije, nama ne nudi činjenice onome što se događalo 90-ih godina, nama to ne nude ni u srednjoj školi, nama to ne govore profesori istorije, sa nama se o tome ne razgovara na Pravnom fakultetu u Beogradu, već uglavnom govorimo o tome da li Haški sud legalan sud ili nije legalan, koje su kontroverze sa njegovim osnivanjem. Zašto tu nedoumica da li je legalan ili nije legalan, zna se šta je tada Jugoslavija, a kasnije je Srbija kao naslednica potpisala i da jeste legalno. Tako je, apsolutno se zna šta je Međunarodni krivični sud i da se on u vanrednim okolnostima uspostavlja kada jedna zemlja nije spremna i neće da sudi one koji su odgovorni za najstrašnije stvari koje su se dogodile. I Milošević ga je potpisao. Apsolutno, molim vas. Apsolutno. I Savet bezbednosti je osnovao ovaj sud koji ima pravo da uradi mnogo veće stvari od toga nego da osnuje jedan sud. Tako da ja bih tu da ne trošimo vreme na osnivanje tribunala. Ovo je tema za posebnu emisiju, verovatno. I samo bih se nadovezala na sve što je Goca rekla, koje su nam to asocijacije kada govorimo o ratovima, kada govorimo o strašnim stvarima. Kada kažemo genocid, ja mislim da su ljudi generalno u Srbiji počeli da taj termin ne doživljavaju ga kao neku imenicu koja služi da se opiše nešto strašno, ali ne znaju što on sve pod sebe podrazumeva. To je jedan pravni termin koji ima svoju pravnu definiciju, ali ono što se dešava u realnosti kada kažemo genocid je ono što u sebi uključuje ubistva, progone, deportaciju ljudi, mučenje, maltretiranje, zversko ubijenje, planska i sistemska eliminacija svih koji su etnički drugačiji na određenoj teritoriji. To ne mora da bude cijela populacija, to može da bude njen značajan deo. Inače, vrlo jasno kaže. Apsolutno. Apsolutno. Tako da ono što je važno i što njega razlikuje po pravu od svega ostalog jeste ta namera koja je kroz dokumente, gomilu obilje materijalnih dokaza koje možete da vidite u slučaju Mladića, prosto se jasno vidi i implicira da je postojala namera da ti ljudi odatle nestanu. Zašto mladi ljudi to ne znaju? To je jedna velika odgovornost ove države, odgovornost našeg obrazovnog sistema i ukoliko želimo da gajimo generacije koje će sutra biti spremne da napadnu neko ko je iz Sarajeva ili da ne vole neko ko je musliman ili da slave Ratka Mladića i da nose majice sa njegovim likom, onda smo na dobrom putu da to uradimo, imajući u vidu da ne samo da je tu stalo Ministarstvo odbrane, nego imamo i premijerku koja je u intervju za Deutsche Welle u potpunosti negirala genocid u Srebrenici. E sad, Vuk Pošković je napisao jedan tekst na ovu temu i primetio, evo, citirat ću ga, rat, zločini, ubijena deca, rasturene porodice i prognani civili nisu bile teme
u ovoj emisiji. Umesto toga, prijatelji su banalno ćaskali. Dakle, pitanje je za struku. Da li je Ratko Mladić profesionalno predstavljen u ovoj emisiji? Dakle, podsetiću, za javnost je apsolutno nevažno to da li je on otac, da li on voli da igra šah, koga je pobedio, koliko u šahu, jer ovde reči nije bilo o tome da je on osuđen za genocid i da izdržava kaznu u Hagu zbog toga, odnosno sad još uvek u pritvoru nije prebačen. Dakle, izostaje bilo kakva reakcija REM-a, dakle, očekivana reakcija REM-a koja bi bila po zakonu da reaguje. Vi ste pomenuli šta je članica REM-a Olivera Zekić rekla. Dakle, ona kaže kome je do morala neka ide u crkvu. Zatim, pita novinara Insajdera da li je čuo za borbu za tržište i borbu za gledalce. Dakle, član REM-a pita novinara da li je čuo za borbu za tržište. To znači da beskompromisno možemo da počnemo da se borimo ovde za gledalce i da ne vodimo računa o tome šta nam je problem. Znate šta, u državi u kojoj se Tanjug hvali svojom državotvornošću, a REM postupa kao produžena ruka vladajuće partije koja je privatizovala celu Srbiju, pa tako i pravo na istinu. Sasvim razumljiva reakcija. Ja bih dodala još jednu stvar koju, izvinite, mislim da nije pomenuta, a to je takođe i prezentacija knjige u Medija centru i NUNS. Mislim, imamo tu jednu vrlo paradoksalnu situaciju gde NUNS se oglašava i kritikuje Happy televiziju zbog načina na koji je Ratko Mladić uključen u program, kritikuje negiranje, kritikuje sve te stvari, a onda za određenu količinu novca, istom tom čoveku, ne njemu lično, ali sa istim ciljem sa kojim je i Happy uradio to što je uradio, iznajmljuje salu u Medija centru i prosto otvara prostor za ovakve neke stvari. Tako da, kontradiktornosti su ono što je... Kome je on se otvorio prostor? Iznajmljena je sala u Medija centru za prezentaciju knjige Ratka Mladića, gde je bio njegov sin, ruska istoričarka, i gde je zapravo sve ono što je rečeno na Happy televiziji isto apsolutno rečeno u Medija centru. Medija centar posluje komercijalno. Medija centar, ali Medija centar nije akter, kako da kažem, medijski akter koji piše svoje tekstove. Ne, jasno, apsolutno. Ja sam ovo govorila iz perspektive NUNS-a, jer svi znamo. Pa imamo i Teodopulusa koji drži seriju ovih predavanja o istoriji ili religiji u tom istom NUNS-u, pa nikom to ne smeta. Ali, mislim, slažem se, nije paradoksalno, zaista i licemerno. I kakav je sad vaš zaključak? Jesmo mi postali društvo koje promoviše ratne zločince? Dakle, evo, pitam vas, evo, uključenje Ratka Mladića telefonsko, gde se on javlja sa kako pozdravlja vas deda Ratko. Onda imate, evo, sad smo imali, već kad ste tu iz inicijative, imali smo prekršeni apelacioni sud potvrdio presudu u kojem je 8 aktivista i aktivistkinja inicijative osuđeno za kršenje javnog reda i mira zato što su razvili transparent, vi, da, i još 7 vaših kolega, jer ste duvali u pištaljke u vreme govora Veselina Šljivančanina na tribini koju organizuje Srpska napredna stranka. Pa u tome i jeste vic. Pa o tome pričamo. Znači, ako kažemo, Šljivančanin je odslužio, on ima legalno pravo da uživa sva prava ljudska. Ali ne, da promoviše ideje zbog kojih je osuđen. Ali nikako da promoviše te ideje zbog kojih je osuđen. Tako i oni, kao inicijativa mladih, imaju pravo da ispolje svoj stav. To je taj pluralizam o kome govorimo. Ali evo vidite da nemaju. Međutim, zašto ja kažem da je to državni projekat? Pa zato što osuđuju njih, a ne njega. Ja bih samo dodala još jednu stvar, a to je ono na što je svaka reakcija naša uglavnom je bila uperena, a to je da pokažemo podršku državnih institucija i vladajućih političkih stranaka i svih političkih aktera koji imaju ikakve veze sa prošlošću, koliko su danas aktivno angažovani na tome da se ta prošlost predstavi na neistinit način, protivno svim činjenicama koje su utvrđene, protivno svim dokazima, protivno svim idejama i stremljenima ka Evropskoj uniji, ka evrointegracijama, ka pomirenju u regionu. Vi ne možete da želite pomirenje u regionu i da govorite da Srebrenica nije genocid, nego strašan, strašan zločin. Mislim, ja se stvarno izvinjavam, ali ja ne mogu da shvatim da ako je Međunarodni sud nešto utvrdio kao međunarodni zločin, kako vi i odakle kako vi sebi dajete za pravo i legitimitet da vi to ne priznajete svojom rečenicom, pritom nekim drugim ljudima umanjujući patnju, vređajući žrtve samim tim. Ja samo želim takođe da napomenem jednu stvar o kojoj se jako malo govori, a to je odgovornost. Ja se nadam da je premijerka ove države, da svi ljudi koji su stali u odbranu Veselina Šljivančanina, svi ljudi koji pozivaju na rat sa naslovnih strana, da su svesni
da su direktno, isključivo odgovorni za svaki akt mržnje koji se dogodi u ovom regionu. To nije šala. Mržnje je nešto što se neguje, mržnje je nešto što se inspiriše. Ovakve izjave vode tome da se mržnja ustoličava, da se ona inspiriše, da sutra neki mlad musliman u Srebrenici, nekog Srbina iz Srebrenice nešto mu naža uradi jer je premijerka Srbije došla. Različite stvari se događaju kada imamo prošlost koja je neraščišćena, kada prema njoj nemamo jasan stav. Ja se samo nadam da su svi ovi ljudi, počevši od svih onih koji su u Ministarstvu odbrane, preko Aleksandra Vulina, Ane Brnabić, Aleksandra Vučića i svih ostalih aktera, Vojislava Šešelja u javnom životu koji su vrlo, vrlo odgovorni za stvari koje su se dešavale, a neki od njih su odgovorni za stvari koje rade danas i da su spremni da sutra preuzmu odgovornost za stanje u regionu kako me potencijalno idemo ovakvim postupanjem i odnosom. Tako je bilo, dušo, mlada si, ali tako je i počeo rat na području bivše Jugoslavije. Upravo sejanje mržnje, nerazumevanja, netolerancije, tako je počeo. I otuda toliko priča u javnosti kako ovo vreme podseća na 90. A kad vidite kako se militarizuje Srbija, kako se priča o našoj snazi, onda stvarno razumno je pomisliti da li se mi to spremamo u neki novi rat. A stalno nas plaše da se neki novi rat sprema, da će Albanci zauzeti sever Kosova, da treba razgraničiti ovo i ono, da je sad problem i sa Republikom Srpskom. Tako da ja mislim da mi, to je ključ, nismo se suočili s prošlošću. Ne samo mi, nažalost. Problem je i u regionu. Vi imate problem sa ratnim zločincima na Kosovu, imate problem sa osuđenim ratnim zločincima u Hrvatskoj, pa i u samoj Bosni. Pa evo, vidjet ćete, zato mi funkcionišemo regionalno. Zato mi funkcionišemo regionalno. Zato ja govorim, da, to je regionalni problem. I u tom smislu, mi smo čak i zakon o lustraciji, koji je donet, a nikad nije primenjen. Ukinut je jer nikad nije primenjen. Znači, u prvih 10 godina je nešto bilo radilo se po sudovima. Sad, ovih 6 godina, ne samo da se ne radi, nego upravo se promoviše taj tip osuđenih ljudi da bi se pravdalo sve ono što se u prošlosti dešavalo. Dobro, čemu onda u ovoj situaciji, ako govorimo o medijskoj slici, onda služi REM? Ko je tih 6 ljudi, još 5 pored Olivere Zekić koji sede u REM-u i koji treba sad da nešto kažu? Pa, da vam kažem, vrlo je jednostavno. Možda su u crkvi. Možda su u crkvi, možda se mole Bogu. Da, eto, možda. To je najbravduš. Eto, neću da komentarišem. Ja se izvinjavam, ali... Znači, u suštini tako. Oni su sebe samo ukinuli. Meni je jako žao što je to tako. Jer upravo zbog pluralizma, zaštite ljudskih prava, ne samo maloletnika, dostojanstva ličnosti, što mi odavno se ne poštuje u etru, što bi se reklo, znači, oni bi trebali da vode o tome računa, a ne vode, prema tome oni su sebe obesmislili, ali ja kažem, oni su prihvatili da budu, brate, kako se kaže, štab Srpske napredne stranke i to je njena politika i ideologija i da se ne laže. Da vas pitam sad, dakle, jeste li u petak kad ste videli to da se Ratko Mladić obratio telefonski gledaocima i prisutnima u studiju, jeste li očekivali da bude neke reakcije, neke posledice na to ili niste očekivali? Od REM-a. Od bilo koga? Od REM-a nisam očekivala, ali na Twitteru se odmah. Ja nisam gledala jer u mojoj kući važi restrikcija za Pink i Happy. Samo kad moram nešto gledam, zbog unučića, jer to je jako pogubno za zdravlje, mentalno zdravlje cele porodice, ali sam videla reakcije na Twitteru. Bilo je odmah napada na Twitteru, bilo je onih koji su branili na svoj način, ali bilo je odmah deo javnosti je vrlo oštro reagovao. Ali bitno je da nisu institucije reagovali. Pa to sam htjela da znate kako, iskreno, ja sam čak očekivala i pozitivnu reakciju. Mislim, imamo kada se potegla tema izdavanja knjiga od strane Ministarstva odbrane, mi smo imali reakciju, ali potpuno suprotno, gde institucije apsolutno staju iza svog dela, apsolutno ga opravdavaju, govore da je to jedan neophodan čin koji bi svaka država koja drži do sebe uradila. Tako da ja sam negde se pribojavala, kad god se nešto ovako desi, ja se zapravo, moj prvi strah je
sada će neko od državnih zvaničnika da izađe i da da legitimitet svemu ovome. Jer bez obzira na sve, mi možemo da se pravimo da mi ne živimo u društvu u kome ono što političari kažu, što predstavnici institucija kažu, ne formira javno mnjenje. Ne utiče na društvo i u kom pravcu ono ide. Apsolutno utiče. I meni je strašno krivo kada se ne govori o toj odgovornosti. Kada mi koji pričamo i kada Gordana govori o tome da je REM dužan da reaguje, kasnije će verovatno da nas optuže za cenzuru, da mi zapravo želimo cenzuru, da te ljude zatvorimo u kuću, pošto je to jako česti argument koji se koristi kao kontrargument, šta je li treba sada da ih zatvorimo u kuću. Vidite, mene ne interesuje šta vi u tom smislu treba ili da li kog imate tendenciju da zatvarate u kuću. Ono što je meni važno jeste da poštujete pravila koja su vama namenjena i koja vama služe, da poštujete presude i da se ova država drži međunarodnih ugovora koje je potpisala i da prosto, ako ništa drugo, samo ne radi samo, ako je to samo, na promociji ratnih zločina i ljudi koji su odgovorni za ubistva civila. Spremni smo i da prekine više da se koriste argument da kada se premijerka ili bilo ko u ovoj zemlji pita a koliko je Srbija uradila, uradili smo više nego Hrvatska. To nije odgovor. To bi bilo kao kada bi mene neko pitao kao aktivistinju, a šta si, ja kažem pa uradila sam više, kakav je to odgovor? Ja nisam rekla ništa šta sam ja uradila, mene zanima šta tačno Srbija radi. Bilo bi divno da i ljudi u regionu, da smo svi jednako posvećeni toj borbi i da svi jednako tome stremimo, ali hajde da kreiramo ljude koji će da motivišu tu borbu, da je guraju napred, a ne da takve ljude osuđujemo, da im dajemo presude i hajde da dajemo konkretne odgovore na pitanje, ne da govorimo gde je ko loši, nego da vidimo gde smo mi. I da vidimo gde smo pošli i da se u skladu sa tim ponašamo. I da je tolerancija, baš ovih dana smo slavili međunarodni dan u petak. Tolerancije od koje nema ni slovo T. Uzgred, čini mi se da je Brecht rekao, kaže, onaj ko ne zna je glupak. Ili neobaveštena je da prevedemo. Ali onaj ko zna, a pravi se da ne zna, taj zločinac. Tako je. E, bojim se da je to na delu ta vrsta politike kod nas. Hvala vam što ste bile gošće teme Jutro novog dana. Hvala na pozivu. Ostanite uz nas, brzo se vraćamo.